Idemo na 17. zadatak, da vidimo rešenja ne načine i imamo ne načinu ovog oblika. Ajmo da vidimo šta možemo da prvo da kažemo, da je x veći ili jednako od 1 prema uslovima definisanosti i to je bilo to, ovo su ostale stepeni, trebalo bi da sve ostalo bude ok. Uvodimo smenu, 2 na x minus 1 je jednako t. I da vidimo šta se ovde, sad možemo čak i 1 kroz to da bude t, tako, znači 1 kroz to, sve to da bude t. Znači onda imamo ovde t na kvadrat, tako to će biti t na 2x minus 1 puta, e sad ovo će biti kroz, zato što šta imamo ovde, ovde imamo zapravo 1 kroz 2 na 2x minus 1 i puta 1 kroz 2 na minus 2, jel tako, znači to je 2 na, zato što ovde ide 2 na kvadrat, pa ide na ovo 2 puta ovo, znači to je 2 na x minus 1 minus 2, znači ako ovo stavim da je to, to je t na kvadrat, a ovde je t na 1, znači to je 4t na kvadrat. 4t na kvadrat minus 5t plus 1 da je veći ili jednako od 0. Dobro. Sad ovde jedinica jeste 0. Znači t minus 1 puta 4t minus 1, je li ovako nešto, 4t na kvadrat minus 4t minus 1 plus 1 veći ili jednako od 0. Znači, da bi ovo bilo ispunjeno, t je jedna četvrtina i t je jednako 1, su rešenja ove nejednačine. I kad okrenem na gore, treba mi veći ili jednako od 0, znači ili je, sad t je 1 kroz 2 korijen iz x minus 1, znači ili je to veće ili jednako od 1, ili je 4t, znači 4 kroz 2x minus 1, je veće, 4,3 je veće ili jednako od 1. Dobro. Znači, to su dva slučaja. E, i sad, ako je ovo veće jednako od jedinice, onda je 2 na x minus 1 manje ili jednako od 1, što je tajno ime za 2 na nulti, pa je x minus 1 manje ili jednako od 0, to je samo x jednako 1 je rešenje. Znači ovde je rešenje x jednako 1. Ovde je 2x minus 1 manje ili jednako od 2 na kvadrat, pa je x minus 1 manje ili jednako od 2. Kvadriramo, x je veći jednako od 1, znači x na kvadrat x minus 1 veći jednako od 4, znači x je manje jednako od 5. To je kvadrat i plus 1 i to je 5. Dobro, znači x je manje jednako od 5. Ovo je drugi uslov. Znači, x, ili je x 1 ili je x manje jednako od 5. Ali negde nešto ovde ne funkcioniše kako valja. Znači, 4t minus 1, znači ovde t je jednako 1 kroz 2x minus 1. Dobro, t je veće od 0, t je svako nešto pozitivno. Aha, ja sam gledao ovaj uslov, aha. Ok, znači ili je 4t ili je, šta sam ja sad ovde gledao? Ne, ovo je prvi slučaj da je ovo t veće od 1, a drugi slučaj nije ovo, nego je slučaj da je t manje od jedne četvrtine. Znači, drugi slučaj da je t celo manje od jedne četvrtine. Manje od jedne četvrtine. Manje ili jednako.
odnosno da je 4 veći jednako 2 koren iz x minus 1, odnosno ovo je 2 na kvadrat, znači da je x minus 1 veći ili jednako od 4, odnosno da je x veći jednako od 5. Znači x je veći jednako od 5 ili x je jednako 1. E sad, samo kakvog oblika se traži. Da, znači imamo a i b do plus beskonačno. I to je što se tiče ovog 17. zadatka.